Dragi prijatelji, u ovom videu ću da vam pokažem kako da napravite sami kod kuće na vrlo jednostavan način domaći kvasac koji možda vam služi da napravite hleb ili šta god da mesite u kući sa brašnom. Pokazat ću vam prirodni lek, pivski kvasac i primjena u alternativnoj medicini. Zna se da je kvasac jako koristan i jako zdrav i da se koristi u mnoge svrhe. Sastav prirodnog kvasca je raznolik, pogotovo za lečenje mnogih bolesti i zdravstvenih poteškoća kod čoveka. Poznat je još u starom Egiptu i koristili su ga na ovaj način, kako ću ja sada da vam pokažem, još stari Rimljani, naši preci, kada nisu imali kvasac koji mi imamo danas. Ovo je kvasac koji se pravi od brašna, evo ovde, od mlake vode koju sam sipala ovde u tegli. Potrebno nam je ovako, ovde imamo 100 grama brašna, ovde imamo 200 ml mlake vode, imamo šećer i sada ću da vam pokažem kako ćemo da napravimo kvasac, a onda ću da vam pokažem i ispričam čemu sve služi i kako može da se koristi. Također ću da vam pokažem kako da napravite sami jedan apsolutno prirodan lek protiv raznih bolesti, protiv virusa, protiv bakterija, za jačanje imuniteta, za smanjuje šećer kod mnogih ljudi i jako je zdrav i pokazat ću vam taj, to je jedan eliksir za čovjekovo zdravlje koji može da koristi svako u kući. Evo ovako, za ovaj recept za domaći kvasac nam je potrebno brašno, znači kao što sam rekla, u mlaku vodu sipat ćemo brašno. Evo ovako, znači 100 grama brašna i 200 ml mlake vode. Evo tako. Vi znate da kvasac sadrži mnoge antioksidante i da je to živi antibiotik. Kažu da je prirodni, najprirodni antibiotik koji postoji. A pogotovo ako se ovako napravi, hleb duže traje, jako je ukusan i fantastičan je. Evo vidite. Eto tako. Sada ću da dodam samo jednu kašicu šećera u brašno i dodat ću ove jabuke koje sam očistila i ovako od semenki, samo ih možete da ih izrendate, ali ja neću da ih rendam jer sam već pravila na ovaj način ovako, znači samo jabuke se ubace i promeša se dobro. Jedna kašica šećera, znači stavila sam, eto tako, vidite kako izgleda sada. I sada ću samo da stavim jednu ovakvu foliju preko. Eto tako. I stavit ću poklopac. Evo ovaj poklopac. Eto tako. I sada ovako spremljena tečnost treba da stoji oko 2 dana. U stvari vidjet ćete da će skroz ova masa, kada je kvasac napravljen, da se udvostručili na puniteglu. I onda ću da vam pokažem kako izgleda. Sada ćemo to da sklonimo na stranu. To je kvasac, vidite kako se lako priprema. Što se tiče eliksira za zdravlje, za to vam je potrebno stvarno nešto mnogo jednostavno. Evo ovako, to možete da svakog dana koristite. Kaščica meda. Evo, vidite, kaščica meda. Malo sirčita. Evo ja ću ovdje ovako da stavim samo malo jabukovog sirća, da važno je da je jabukovo sirće. Evo, vidite, ovo je jabukovo sirće. Stavit ćemo malo kvasa, ovo je svež kvasac, evo vidite, ovako jedno parče kvasa. Sve mera kao što vidite, reći ću vam kako da koristite i za koliko ova doza kvasca. I vidite ovaj beli luk, 2 čena, ja samo njih pritisnem ovako i ubacim ih unutra, pritisnem i ubacim unutra, evo ovako. Sada to pomešamo
Evo ovako. Znači med, sirće, kvasac i beli luk. Evo ovako. Ja to napravim uveče, tu masu. I pola, sutra dan možete vi da pojedete ovaj beli luk, možete da spremate i bez belog luka ako ne želite beli luk, ali beli luk daje posebno jedan antibiotik, poseban je unutra, ali ako ne želite ne morate beli luk. I onda ovu masu, ona ostoji u toku noći i sutra dan sa belim lukom ili bez belog luka popijete pola, pošto je to tečno kao što vidite. Evo, pošto je to sirće jabukovo, med i kvasac, to se napravi takva hemijska reakcija, antibakterijska, antigljivična, antifugalna, što je najvažnije, ako imate onu fugalnu kožnu bolest, to leči 100%. Znači, ovo je nešto što je apsolutno sa onim drugim lekom koji imam od belog luka i limuna, ovo je jedan stvarno ekstra eliksir mladosti. Pravi se svako veče za sutra, popije se pola ujutru, pola uveče. Znači, sutra dan opet napravite pre noći, sutra, pa pijete ujutru, pola ujutru i pola uveče. Eto tako. Ako šta, ustavite manje meda ili više meda ili bilo šta, nećete da pogrešite jer ovo nešto fantastično. Eto tako, ja sada pokrijem to i ostavim da stoji za ujutru i sutra popijem. I evo, posle dva dana stajanja, ja sam, evo, otvorila, pogledajte taj kvasac. Pogledajte koji plihovi. I unutra sada, to ćemo da malo promešamo, a ono što ćemo da uradimo odavde, to je da izvadit ćemo jabuke. Evo ovako. I njih ćemo da bacimo, jer su one nama napravile ovde prelep domaći kvasac koji je čist antibiotik. Evo, pogledajte. Od ove količine možete da napravite otprilike dva hleba. Evo, vidite kako izgleda. Tegla se skoro napunila. Međutim, možete da izvadite pola, da napravite hleb, onda da dodate brašno i da dodate vodu i da promešate i zatvorite i da stavite u frižider i tako da čuvate kvasac i samo dodajete polako sljedeći dan kada to potrošite polovinu, onda opet dodate i tako uvijek imate kvasac, domaći kvasac koji je toliko zdrav, pun svih vitamina B, kao što sam rekla, antibiotik za imunitet odličan, protiv svih virusa, protiv svih bakterija, nešto što je stvarno zdravo, a hleb će biti tako hrskav i lep da nećete moći da verujete. Evo, to je od mene. Napravite onaj lek protiv za imunitet koji sam vam malo pre pokazala i ovo je za predivan hrskavi hleb, svež, koji će dugo da vam traje, lepo da miriše i da bude zdrav za vašu porodicu. Eto, toliko od mene. Veliki pozdrav. Pravi pravcati kvasac.